Pomože Bog, oče Bobane, eto dođe taj veliki dan, 4. mart, nije bez razloga odabran baš ovaj datum da bude otvorena i osveštena biblioteka starac Nikanor Hilandarski. Bog vam pomogao, svakako ovaj datum smo tražili, ali ispada da nije on pronašao nas, a ne mi ovaj datum. Mi smo planirali prvobitno da biblioteka bude osvećena još u decembru. Takav je bio plan na vavedenje, pošto ovo je hilandarski metak, a slava manastira Hilandara jeste vavedenje, da bismo to spojili, ali ispostavilo se da je mnogo bolje da ona bude osvećena rukom našega episkopa Arsenija na dan kada se starac Nikanor upokojio, a mi verujemo da ljudi Boži koji se upokoje, oni se samo približe Bogu, ne udaljavaju se, smrt ih samo približava, kao što je to pisao Sveti Ignjatije Bogonosac, smrt me približava Gospodu. Verovatno, ako ste imali puno pitanja dok je nastajala ova biblioteka, mada je jako kratak rok u kom je ona nastala, svega 11 meseci, čak ni puna godina nije prošla, od prvobitne ideje do evo, biblioteke koje broji preko 3000 naslova, oko svega ste se verovatno razmišljali, pitali, dvoumili, ali oko imena biblioteke i kome će biti posvećena, to niste. Svakako, ime biblioteke i ona kome će biti posvećena, to je došlo samo po sebi, jer znamo kolika je zasluga starca Hilandara za ovu zgradu u kojoj se nalazimo i za hram Vaskrsenja Hristova, koji je tada bio hram Hilandarskog metoha. Taj divni svetogorac, starac, je svakako Duhom Svetim predodredio da će se na ovom mestu pojaviti neki njegovi naslednici koji će nastaviti njegov svetosavski put, a njegov svetosavski put bio je taj veliki krst koji je preuzeo na sebe da miri zavađene Srbe. A zavađenih Srba ima širom sveta i na jednom od tih putovanja on se i upokoji u Australiji na današnji dan pre 31 godine. Oče, rekoh, 11 meseci je svega prošlo od trenutka kada ste zatražili blagoslov njegovog presveštenstva, episkopa Niškog, gospodina Arsenija, da se pokrene formiranje jedne ovakve biblioteke pri hramu Vaskrsenja Hristova Hilandarskog metoha. Kao istoričar volite da beležite svaki trenutak, ne znam koji trenutak vi ponajbolje pamtite, ali bilo bi lepo da nam kažete kako je to u ovako kratkom roku i zahvaljujući kome nastala ova biblioteka. Pa taj trenutak jeste svakako savetovanje sa mojom bratijom da nam je potrebna jedna biblioteka kao jedan kutak i kao jedan prostor gde ćemo se družiti sa našim vernicima. Inače se okupljamo sa našim vernicima posle svake liturgije u parohijskoj sali, ali nam je bio potreban, da kažem, jedan intimniji neki kutak gde bismo možda razgovarali na razne teme. I onda smo došli na jednu skromnu ideju da imamo nekoliko polica gde ćemo imati literaturu koju ćemo doneti od svojih kuća. Svako od nas je profesor u bogosloviji i ima raznih knjiga, duhovne sadržine i druge sadržine. Međutim, kada smo razgovarali sa arhitektom ovoga projekta, onda smo se uverili da ono što smo mi želeli je u stvari mnogo, mnogo skromnije od onoga što smo dobili za sada. Tako da, taj trenutak jeste svakako savetovanje i zajedničko promišljanje sa drugom bratijom. Hvala Bogu da smo svi ovde ljudi profesori bogoslovije, da razumemo i shvatamo koji je smisao jedne biblioteke. Biblioteka jeste mesto susreta pre svega sa svojim duhovnikom, sa svojim sveštenikom, a potom i pronalaženje raznih odgovora na pitanja koje kriju ove knjige. Oče, 3000 naslova, odnosno preko 3000 naslova, to je cifra koja u ovom trenutku i vi verovatno pretpostavljate skromna. Međutim, kada bi sve knjige koje su pristigle na vaš poziv da se prikupe knjige bile smeštene na police, trebalo bi verovatno 10 ovakvih prostorija.
brižljivo su odabrane one kojima je mesto na ovim policama i to nije rađeno tek tako na osnovu nečijeg nahođenja ili promišljenja, već pre svega u stručnu pomoć bibliotekara Narodne biblioteke Niš, Stevan Sremac, ali takođe i uz jedno duhovno vođenje od strane Bratstva hrama, dakle šta je ono što zaslužuje, zavređuje da se nađe na ovim policama. Tako je, od samoga početka mi smo razmišljali da će ovo biti biblioteka svakako duhovne literature, ali smo odmah imali ideju da nećemo je ograničiti samo na duhovnu literaturu, nego na svaku drugu, kao što znamo, lepu književnost. Tako da na ovim policama, pored duhovne literature, ima i beletristike, ima i stručnih knjiga, a svakako ima i dečije lektire, ima i knjiga iz drugih oblasti, istorijskih i razno raznih. Otprilike polovina od ovog ukupnog broja knjiga je vraćena ili je poslata nekim drugim bibliotekama. Mi smo se šalili da smo mi, formirajući ovu biblioteku, već u startu imali međubibliotečku razmenu sa bibliotekama drugim, a da faktički još nemamo biblioteku. I tako smo ostvarivali kontakt sa bibliotekama širom Srbije. Meni je žao što danas sa nama nije gospodin Selimir Radulović, upravnik biblioteke Matice Srpske, koja nam je poslala 200 naslova, i takođe Jasmina Ninkov, koja je direktor biblioteke grada Beograda, i drugi koji su nam poslali nove knjige, koji su nam poslali aktualne knjige i koji su poslali tematike one koje smo mi tražili. Dakle, nisu nam poslali knjige koje bi jednostavno otpisali, nego su nam poslali knjige koje su na ovim policama. Lepo. Kao prava biblioteka i ova ima članske karte. A prva je dodeljena preosvećenom episkopu niškom gospodinu Arseniju. To je bio jedan zaista lep gest. Da li u ovom trenutku je poznat broj odštampanih članskih karata i ko su to prvi članovi koji su upisani? Svakako, na mestu broj 1, rekao bih to bez ikakvog preuveličavanja, i u našoj biblioteci, a i u našem srcu je naš episkop Arsenije, koji je razumeo naše zahteve, iako moram da priznam da ponekad ni sami zahtevi nisu razumni, ali on nas shvata i razume šta mi želimo od ovoga hrama i od ove biblioteke, da stvorimo jedan duhovni centar, ne samo za grad Niš, nego rekao bih za Nišku eparhiju, a da ne budemo skromni možda i na širem nivou. I upravo kao jednom počasnom članu smo dodelili episkopu Niškom člansku kartu sa brojem 1 i tako je i uveden u katalogu, a trenutno, odnosno samo tokom ove večeri, podelili smo još 10 počasnih karata i u samom početku već imamo 100 članova od ljudi koji su se već rezervisali svoje članske karte, jer svakako nismo mogli da sakrijemo da mi gradimo, radimo biblioteku, opremamo, i ljudi su se iz parohije već interesovali da ih stavimo na spisak, da kada budu članske karte, oni već mogu da uzmu, a neki su već uzeli i posjeduju knjige i čitaju iz biblioteke. Lepo. Oče, za jednog porodičnog čoveka, za jednog starešinog hrama, za jednog profesora bogoslovije, teško je reći da postoje u njegovom životu časovi dokolice. Ali da kažemo da je ideja o ovoj biblioteci negde začeta u vreme kada smo svi nekako bili svedeni sa svojim aktivnostima. To vanredno stanje nije trajalo, odnosno za neke predugo, ali eto, završilo se. Nakon toga se život nekako vratio u tu rutinu i mnogo više obaveza. Niste posustali, zaista za jako malo vremena je prikupljeno ovoliko knjiga, i ne samo prikupljeno, nego klasifikovano, sve to ovako lepo uređeno. Šta je ono što je vas lično vodilo na tome da ne odustanete i da svaki svoj slobodni trenutak posvećate tome? Šta je ono što je vas lično motivisalo da čak i svoju porodicu uključite? Pa eto, znamo da su ručicama vaše dece čak 3000 pečata je ostavljeno novim knjigama. To je zaista jedan važan napor.
ono što mi je sada misao šta me rukovodilo i šta je nas rukovodilo u ovom bratstvu jeste pre svega da u toku širenja jednog zlokobnog virusa koji je poremetio planove čitave planete, Hilandarski metoh i bratstvo Hilandarskog metoha i Hrama Vaskrsenja Hristovog se odlučilo da širi virus pismenosti, virus kulture i da širi virus evanđelja. I upravo, zahvaljujući takvom razmišljanju, nijednoga trenutka nismo posustali u